Viktorija, samo malo. Kada ćeš više otvoriti oči? Ljudi, da li znaš da te nema u nijednom planu Markovom? Svuda su samo Zola i on. Da li shvataš da si ti, da je on sa tobom samo iz sažaljenja? A, dobro, ja sam slušao, stvarno kad pričaju o spoljnom svetu, oni tebe nigde ne pominju. Pa ne spominjem ni ja njegu u spoljnom svetu. Pa u čemu se tu radi onda i to za sažaljenje? Pa ti, ne bi rekao da... Tiše! Reći ono što si meni rekao. Šta sam ti rekao? Uvećao što si mi rekao. Ne, sad ćem se iskriti. Ponovi ti slobodno. Tiše samo! Ponovi, nastavila sam se sad nešto sa njima tu, digli su mi pritisak, opet. A opet njih dvojica ti digli pritisak? Ma ne, Zola i on, uspoređuje se oba dvoja, dva različita pojma. Njihovi su splavovi, svi ovi... Njegov svaki plan je sa Zolom. No dobro, i moj plan sa Alex Nevenom. Sad ću ti kažem, ovde ove devojke... Ne, možda Alex ide u veternik. Moje, i meni je snimao plan. Eto. Biljana, dobrodošla, kaže Alex. Da. Šta da kažem, bilo na života ti na ovo pitanje? Šta? Ja ne znam kako ću da preguram ostatak ovde, a nešto ja razmišljam šta ću s Markom napolje da radim. Pa šta ćemo sa sažaljenjem? Ma za kojim sažaljenjem? Što bi on tebe sažal? Čovjek se lepo izjasnio, sad ću ti ja kažem. Ovde preksinoć kad smo radili test. Šta on voli kod mene, zbog čega je sa mnom i kroz šta on vidi ljubav. On vidi ljubav i emociju kroz moju pažnju, kroz moje kuvanje, pranje veša i kroz seks. Je li tako rekao? Pa šta su išće? Je rekao? I pitu. I uštipke. On je to rekao, evo on se sme, njega boli kurac, on sluša Zolu, razumeš? Ali on je Zola od tebe očekivao to, a Marko je mene to dobio i zato je tu. A da si ti Zoli pružila ono što sam ja Marko i Zola ne bi od tebe otišao, razumeš? Evo u tome razliku. On se dečko sad smeje, ja neću davati ovom pitanju na značaju Milane, tako da me ne interesuje iskreno. Jedan, preseo. Marko, samo sekund. Imaš ikakav plan sa Viktorijom posle realitija? Ovoga, pa... Što uvek kažeš Zola i ja, ja i Zola. Vidi. Tiše. Ako ovoga, ako, kak se zove, twins. Vidi, ako ona meni, ako ona i ja budemo svo ovo vrijeme funkcionirali, bili dobri jedni prema drugim, jedno prema drugome, treće. Ovoga, definitivno da. Ja sam uvijek imao planove sa Zolom i to će biti tako nakon. A da smrša? Ma, dotirat ću mi njega u red, dotirat ću mi njega u red. Ja i Zola imamo neki plan da idemo u Marbelju, jedno 10 dana odmah posle završetka ovoga zadruge, pa makar se oženi preko sutra, ja to moram da uradim s njim. Znači vam, Alex, gde je najbolje pa makar se oženi, ja moram s njim otići u Marbelju. Malo da vidimo tamo, pošto smo čuli od ovih ovdje koleginica da je Marbelja jako dobra, on i ja ćemo da vidimo tamo šta ima, kakve su plaže, restorani i tako to. Pa eto, ovoga, mislim da to ovoga meni Viktore neće zamjeriti, ako želi da razumije. Ja sam realiti od 2 dana, ja sam trebala da idem u Dubaj. Evo, zna Nevena i ne znam koja još devete, zna Alek Zole. Tama kada budemo išli, ti će ti idu. Ja sam trebala 2 meseca tamo, razumeš? A tama kada mi budemo išli. Tako da, ja ću to uraditi. Ja nešto ne vidim ni ovdje, samo ne napravim. Milane, nek bude pošteno. Kad ja budem išao za Marbelju sa Zolo, nek ona ode s drugarcama u Dubaju. Možete do pola puta zajedno. O, kako hoće. Dubaj ti je levo Marbelje odmah tamo. Samo, šta sam ja tebi danas u WC-u rekao? Molim te, ako je nešto dobro reći. Prema Čičevcu. Pa reci, ženo, pričaj, šta ti? Prema Merošini. Šta si rekla? Ništa, da si se pomirila situacija. Da. Tako da, Milane, to je tu. Milane, ja ti je rekla, Marko, da ne bude da sam se mešala, da se pomirila s situacijom, da je ona svesna da toga leba nema, da je ona svesna da samo može da napravi sranje time što će tebi da zamera Marijane, poglede, ne znam prema kome, ovako, onako, ti to prestati da radiš, nećeš, ona više da se svađa i psujete, tučete i ostalo, nema snage, pomirila si da ti... Živio sam za trenutak da čujem Mira razgovor između tebe i riješću. Evo, da živio. Ja živim za moment da vidim vaš duet od 25.000 franaka. Ja živim za taj moment. Ja ću da budem i u spotu. Ja ću da budem producent. Ja ću da ti nađem statiste. Ja ću da ti i preglede nabijem. A moraš biti dobra. Ja ću da biti dobra s nama. Samo već jesam. Alessandra, e, Alessandra, znaš šta? Znaš šta će vjerojatno biti činjenica? Ona i ja ćemo se poslije zadruge viđat. Ja sam ubijeđen u to. Ja ne stižem da se pita! Ja ne stižem da se pita! Moti narod pita i vrema! I strast je brutalna! I strast je brutalna! Jel sam krivo što sam viđam s njom? Ne, ne, ne. A i strast je brutalna! Milan, znaš li koliko sam ljudi ja Zola napoju obrđala da ću svi njih pruska, nisam sigla. Ne, da muzimo. Zola je upućen u moju ljubav prema tebi. Ne, ne.
Uzima pada napred od onih devojaka koje su išta, ko su otišla, nisu mi dole. Znam, vidi. E, ovoga, Milane, vidi. Milane, Milane, vidi. Ovo hoću da kajem. Ja sam... Zola. Ja sam, hvala puno. Ja sam jako siguran. Imam ja neke drugari s kojima sam trebala da se vidim, a nisam ispunila. Pa ću kad izađem. E, Milane, ja kad budem izašao, ja znam da ću sada svom viđati. Nećemo se viđati, dečko. Znam da hoćemo. Nećemo se viđati. Da li kroz strast, onda neće biti pita, vidi. Onda mi neće prat, vidi, ako ništa, onda mi neće prat veš, jer sam vani. Neće mi prat pita jer sam vani, pa mogu se uvijek usput negdje izaći. Nego, ako ništa, barem zbog strasti. Vidi, Milane, barem zbog strasti ćemo se viđati. Ja to znam. Ali ja u Marbelju moram ići sa Zolom, on neko ne ode u Dubaj i onda smo kvit. Eto, toliko od mene. Ko tebe? Ja tebe ne vidim ni ovdje, ne napolju. Hvala vam za drugari, sutra ćemo nastaviti. Ja tebe ne vidim ovdje, ne napolju, s tim ponašanjem tvojim. Ne interesuje. A vidiš me. Ej, Zola, evo, šta ću mi jesti?